Iznervirat će i vas, a zamislite tek kako se mlada osjećala. Većina devojaka sanja o svom venčanju i venčanici. Haljinu koju će nositi tog svečanog dana probaju po nekoliko puta, kako bi bile sigurne da će sve biti pod konac kada stanu pred mladoženju. Ali jednoj mladi je sve to upropastila svekrva. Devojka po imenu Tracy podelila je svoje iskustvo na Redditu, navodeći da je svekrva Gina nikada nije volela, a još manje joj se sviđala ideja o venčanju u Kolumbiji. Konstantno se žalila zbog cene avioprevoza, veličine moje venčanice, zbog toga što gosti neće moći da dođu, što bi moj muž potencijalno mogao da se zarazi malarijom, činjenicom da niko u Kolumbiji ne govori engleski, napisala je Tracy o svojoj svekrvi. O njihovom odnosu govori i to što se svekrva žalila na veličinu njenog vereničkog prstena, njihove kuće, pa je čak komentarisala i mladinu kilažu. Nekoliko dana pred venčanje, Gina je boravila u kući mladenaca, dok su i oni nameštali sobu u kojoj će spavati, ona se iskrala i probala mladinu venčanicu. Krenula sam do toaleta i zategla svoju svekrvu kako pokušava da navuče venčanicu preko glave. Viknula sam šta dođe vola, a ona je odmah počela da govori: o Bože, o Bože. Svekrva je odgovorila kako je zapravo samo želela da ju učini uslugu i da bude sigurna da će joj odgovarati. Rekla je da je probala haljinu kako bi bila sigurna da će meni odgovarati, ali da je odgovarala njoj meni sigurno ne bi, jer upravo sam imala finalnu probu i venčanica mi je bila kao salivena. Da stvar bude gora, Tracy tvrdi da joj je svekrva uništila haljinu, pokvarila je rajfešlus, a ostaje je trag njene obući dok je pokušavala da se uvuču haljinu. Umesto da se izvini i pokuša da popravi stvar, svekrva je ovoj devojci još održala lekciju zbog toga što je dala veliki novac za venčanicu. Na kraju je platila da se sredi ono što je upropastila na venčanici, a Tracy kaže da to nije uradila, ne bih je nikad više pustila u kući, a ovo nije bila slučajnost. Ova ispovest je privukla brojne komentatore na Redditu, a svi se slažu da je svekrva užasno postupila.